Dragoš je preduzeće koje dugo godina ne radi i preduzeće koje je prestalo sa radom, možda ima i 20 godina. Nažalost, tamo su ostaci nečega što je tad bio sastavni deo procesa proizvodnje. Ono što mi znamo da su tu neki bazeni u kojima su štavljene ili kako već tretirane kože koje su bila sirovina za Dragoš. I ovih dana je počela akcija čišćenja tog područja, odnosno remedijacije celokupnog prostora. Naravno da su svi upoznati sa tim i da iza toga stoji ministarstvo i onda bi ono što je cilj da se taj takozvani istorijski otpad ukloni sa te lokacije. Sad verovatno da u toku izvođenja radova ima i biće tog neprijatnog mirisa, ali po meni da bi se to rešilo onako kako treba, jednostavno ne možemo u ovom trenutku da kažemo da neće biti tog mirisa, barem kažem ono što unazad par dana dobijemo informacije sa terena. Ja ću pitati stručnija lica koliko je to zagađenje opasno po zdravlje, koža se tu raspada sigurno. Pa gledajte, verovatno je veća šteta da to ostane tako kako je. Znači, sigurno da to mora da se sanira, ali dobra stvar je da relativno blizu nemamo stambeno naselje koje je u neposrednoj blizini, kažem, ali jednostavno, opet kažem, po meni je dobro da se to ukloni, da se na adekvatan način deponuje i skloni i da taj prostor ostane čist. I naravno, to je prilika da se na tom prostoru koji nije mali napravi neka fabrika ili neki pogon ili šta god se planira, kažem, obzirom da je to jedina lokacija koja je ostala u industrijskom delu, a da nije iskorišćena za izgradnju fabrike. Da li je vaše odeljenje dobilo zvaničnu informaciju, počinjemo tada i tada, očekujemo završetak radova tada i tada, za vreme radova osetit će se ne, to? Ne, nismo dobili. Niste dobijali?